Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. U toku narednih dana naravno posvetit ćemo pažnju Evropskom šampionatu za reprezentacije koje se odigrava u Grčkoj na Kritu. Takmičenje je počelo juče, ali zbog veoma, veoma jake prehlade koja me još uvek drži, nisam nikako bio u stanju da juče napravim snimak. Ni danas situacija nije previše sjajna, ali nadam se da će glas izdržati bar koliko je potrebno da pogledamo jednu lepu partiju i da se osvrnemo na sam početak ovog šampionata. Naravno, Evropski šampionat je vanredno jako takmičenje, održava se svake dve godine, dakle, neparnih godina kada nemamo olimpijski turnir i jasno je da u obe konkurenciji, u muškoj i u ženskoj, glavni favoriti uvek jesu timovi Rusije. Njima je situacija, da kažemo tako, donekle olakšana, jer u globalnim razmerama njihovi najveći konkurenti, dakle u obe konkurencije timovi Kine, ne učestvuju, kao naravno i timovi Indije i Amerike, ali opet postoji puno jakih timova i u muškoj i u ženskoj konkurenciji koji uvek mogu Rusima pomrsiti račune. Posebno jer ovo kada se igra četiri table, teže je pokazati, da kažemo, dominaciju nego kada se igra na većem broju tabli. To je posebno jasno u muškom delu turnira, na koji ćemo se mi posebno naročito osvrnuti. Tim Rusije je došao izuzetno jakom sastavu, ali opet tu su bez Kramnika, Karjakina, Svidlera pa i Fedoseva, ali opet imaju najjači rating po snazi. Iza njih je svakako izuzetno jak tim Azerbejdžana koji igra apsolutno najjačem sastavu, kao i tim Ukrajine koji je takođe jako bez Ivančuka u izuzetno jakom sastavu. Ali posebno bih naglasio da postoje timovi koji su tradicionalno na ovim takmičenjima, što olimpijskim igrama, što ovim evropskim šampionatima ili svetskim šampionatima, izuzetno, izuzetno jaki, iako nemaju visok prosečan rejting. To su timovi koji su ujednačeni na sve četiri table, ili da kažemo pet, pošto pet igrača je u timu, s tim što četiri igraju u svakom kolu, uspevaju da postignu veoma čvrste rezultate i beležeći veliki broj remija praktično namuče favorite i uvek praktično i postižu značajno bolje rezultate nego što bi to rejting pokazivao. Na prvom mestu bih u ovom kriterijum izdvojio tim Jermenije, koji ima, dakle, i na ovom šampionatu u svojim redovima Levona Ronjana, ali ostali igrači, pogotovo sada kako više Akopja ne igra za tim Jermenije, nisu na tom nivou, ali oni nemaju nekakav visok prosečan rejting, ali su uspevali da osvajaju čak i olimpijski turnir u više navrata, iako su bi bili recimo tek sedmi ili osmi favoriti. Takođe, izuzetno vam jako u tom smislu je tim Poljske i posebno, verovatno da tako kažem, najtvršći tim s obzirom na rejting, tim Turske, koji nema jakih igrača. Prvu tablu igra, da kažemo, naš Dragan Šolak. Ceo tim je u suštini veoma prosječan, ali igraju izuzetno jako. Bili su šesti na olimpijskom turniru prošle godine, odlični su bili na svetskom šampionatu ove godine, dakle izuzetno čvrsti tim. Treba reći naravno da učestvuje i tim Srbije u obe konkurencije, mi se naravno nadamo odličnim rezultatima, bar onako kako bi trebalo u skladu sa rejtingom i plasman među prvih 10 od 40 timova koliko učestvuju u muškoj konkurenciji svakako bi bio uspeh. Mi ćemo naravno tokom ovih dana kako budemo pratili kola osvrnuti se i na rezultate. Treba reći da već u prvo kolo donelo velika iznenađenja. Pomenuti Azerbejdžan je izgubio od Italije. To je upravo taj primer da su praktično Azerbejdžanci imali po 200 plus rating poena na svako od četiri table i izgubili su taj meč. Dakle, Najdić je praktično pretrpeo odlučujući poraz. Nisu pomogli praktično ni na ovoj tabli Radžabov i veoma jak sastav. Italijani su pobedili. Takođe treba reći iznenađujući donekle rezultat u meču između Moldavije i Engleske 2-2. Moldavci zaista na prvoj tabli imaju jednog Viktora Bologana, ali ostala tri igrača nisu tako dobri dok Englezi igraju u najjačem sastavu. Rusi su savladali Slovence minimalno, Ukrajina veoma ubedljivo 3,5 prema pola Austriju. Od ostalih rezultata recimo treba izdvojiti pobedu Holandije nad Crnom Gorom, a da treba reći da je Đukić izuzetno dobro odigrao protiv Girija i uspeo da remizira na prvoj tabli. Hrvatska je pobedila Portugal, Turska pobedila takozvani tim Kosova sa 3,5 prema pola, dok je tim Srbije savladao Albaniju
sa takođe 3,5 prema pola. Bit ćemo naravno pogledati partije iz ovog našeg meča. Treba reći da su sve četiri partije bile veoma, veoma borbene i složene. Tim Albanije svakako puno slabiji i bilo je dosta dugo moguće da se meč završi čak i nerešeno ili nekim minimalnim uspehom za naš tim. Na kraju su zabeležene 3 pobede jer su naši igrači pokazali znatno bolju tehniku u završnicama, pre svega to treba izdvojiti u tom smislu Inđića, koji je dobio praktično jednaku poziciju ili poziciju koju nikako nije stajao bolje do duboko u središnici, ali savladao je svog manje iskusnog i svakako manje kvalitetnog rivala. U ženskoj konkurenciji favoriti su zabeležili uspehe, tim Srbije je poražen od Ukrajine, ali Ukrajinke su, pa uz Ruskinje svakako najjači tim, igraju sestre Muzičuk i Ušenina, tako da minimalan poraz od Ukrajine svakako nije tragičan ukoliko se pokaže bolja forma u nastavku. Igra se 9 kola po švajcarskom sistemu i ima šansi za popravku. Mi ćemo sada pogledati partiju koju je u prvom kolu u meču između Srbije i Albanije odigrao na prvoj tabli Robert Markuš protiv svog rivala iz albanskog tima Mehmetija. Ovom igraču nisam pronašao previše podataka, on je dobrih 220 rating poena slabiji od Markuša, ali veoma je teško dobiti ovakve, da kažem, na papiru već dobijene partije. Partija je igrala u jednom veoma interesantnom ritmu, tonu. Mehmeti se nije odlučio za pasivnu odbranu, svakako to je sve ispravno sa takmičarske tačke gledišta, protiv jačeg rivala crnim figurama igrati pasivno sigurno vodi u poraz. On je ovako pretrpeo poraz, ali bar nam je priuštio jednu lepu i živu partiju. Markuš otvorio partiju potezom D4 i oma sledi C5. Dakle, veoma provokativan potez. Jasno da će ovo voditi u neku Benoni strukturu, zavisno od toga kako beli nastavi. Markuš je poznat kao igrač koji ima veoma solidan, čvrst stil. On, da kažemo, predstavlja jednu našu verziju Kramnika. Poznat je po tome da davi, guši rivali. Očigledno je Mehmeti, koji ima puno podataka o Markušu, pripremio očigledno neko ovako iznenađenje i želeo da zapodene neku taktičku borbu ili da kažemo da što je moguće pre izbaci ovu partiju iz nekog poznatog teorijskog toka. D5, skakač F6, skakač C3, G6, E4 i D6. I sad smo u suštini došli do Benoni strukture. Beli nema poteza C2, C4, što je donekle različito u odnosu na klasične postavke, ali u svakom slučaju jasno je da ovakvo otvaranje za crnog nikako ne može dovesti do bilo kakve prednosti, već je ideja vjerojatno bilo u tome da se samo pomute planovi belog. Skakač F3, lovac G7, lovac E2, rokada, skakač A6. Naravno, ovaj potez je skopčan sa time da se skakač prema nerešeno na polje C7 i odatle dodatno pojača polje E6, onda kada crni izvede ovaj za njega apsolutno neophodan pešački pomak sa polja E7 na polje E6. Dakle, u jednom trenutku mora udariti na ovog belog klin pešaka na polju D5. Lovac F4, skakač C7, A4 naravno koristi ovu priliku da zahvati prostor na daminom krilu. Lovac G4 i na ovom mestu prvi novi potez. Dakle, ovo sve do sada je bilo viđeno, iako pozicija nije previše često igrana. Na ovom mestu se opredelio za potez kraljica D3 Markuš. Potez H3 je do sada, ne kažemo, preferiran na ovom mestu. Jednostavno, beli želi da natera crnu da se izjasni da li želi da razmeni ovog lovca, što obično crni čini, ili želi da ga eventualno povuče na polje D7 ili H5. Polje H5 je svakako tragično zbog E4, ali ni razmena na polju F3 nikako nije dobra. Lovac F3, skakač D7 kako bi oslobodio svog crnopojednog lovca, ali posle recimo kraljica D2, skakač je učvršće na polju C3, dakle ne preti ni udvajanje pešaka. U slučaju razmena na polju C3 ne vidi se da ovaj način crni nešto dobija, pogotovo što se lišio lovačkog para. Ali H3 je svakako bila opcija. Kraljica D3, potez Markuša i sada na ovom mestu isto interesantan potez. Skakač H5 je verovatno prirodan izbor. Jak potez, čini se,
udar na lovca i otvaranje vatrene moći crnopoljnog lovca. Ovo je vjerojatno potez koji bi neki, da kažemo, sigurniji ili solidniji igrači preferirali na ovo mesto, ali sada se odlučio Mehmeti u stvari da razmeni na polju F3. To je sa strateške tačke gledišta čudno, jer obično crni ili da kažemo beli, ona strana koja ima ovo vezivanje, odnosno napad na skakača ovako da, sa polja G4 ili sa polja B4 na drugoj strani u slučaju crnog, ne razmenjuje dok nije isprovociran napadom pešaka. Dakle, dok nema poteza H3, obično crni ostavlja lovca na ovom mestu ili ga pak povlači nazad, ne razmenjuje ga u svakom slučaju. Češće bi ga povukao zbog toga što nema vezivanja po ovoj dijagonali, prosto bela kraljica se više ne nalaze i nalazi se beli lovac na polju E2, tako da je presečeno vezivanje. Znači, skakač H5 i povlačenje recimo lovca na D7 je svakako razumnije. Ali lovac uzima na F3 na ovom mestu, je odluka albanskog igrača, kraljica uzima na F3, naravno ne želi da kvari strukturu, skakač D7, kraljica G3, A6, naravno sa idejom B5 i da oslobodi igru na daminom krilu, pokrene svoju pešačku masu, H4, sprema se naravno H5 i direktan napad na rokadni položaj crnog kralja, top B8, priprema B7, B5, to sprečava Markuš potezom A5, sada je kadar da uzme ampasa. Naravno, kada je crni već povukao A6, povukao top B8, on mora povući B5, inače bi ovi prethodni potezi bili bez ikakvog smisla, stoga svakako sledi B5, beli uzima AB6, top uzima na B6 i čini se da je crni izolovao svog pešaka, koji je sada svakako slab, ali i beli, da kažemo, ima slabog pešaka na polju B2, ovaj top se čini jak na poluotvorenoj B liniji i čini se da je postigao neke interesantne dinamičke kontrašanse crni. Skakač D1 štiti pešaka na polju B2, ali kao što zapažamo na ovom mestu, sada je ovaj pešak tučen i od strane topa i od strane lovca i može biti uzet. Naravno, to bi bilo slabo zbog toga što bi se lišio značajnih drugih prednosti na svoj, drugih kontrašansi crni. Skakač F6, svakako potez koji predviđa H5, lovac F3, kraljica D7. On ceni da će moći da uzme na polju B2 u svakom slučaju, jer je i skakač sada prilično, da kažemo, pasivizira na polju D1 sa jedinim zadatkom da štiti ovog pešaka. Top E1, H5. Anticipira H4, H5 belog i želi da se suprotstavi zaustavljajući ovaj potez. Sada sledi potez C3, dobro rješenje, jer naravno ovaj skakač bi se opet mogao pomeriti i otvoriti opet linija vatre ovog problematičnog lovca. Top sa F na B8. Čini se razuman potez, pojačava se pritisak na B2 pešaka i sada je već ovako izgledalo kada smo ovu partiju pratili uživo, kada je igrana, da li u suštini sada blefira Mehmeti ili je zaista spreman da da kvalitet na polju B2, dakle da da topa za skakača i pešaka i da postaje drugog topa na polju B2. Da li on u suštini ceni da davanje kvaliteta ima smisla jer će imati jakog i aktivnog topa na drugom redu protivnika. Ali čini se da je to previše ambiciozno i da jednostavno neće imati u nastavku odgovarajuće, da kažemo, oruđe da napadne dalje belog kralja. Posebno što su i crni pešaci sada stopirani. Lovac C1. Do te odluke na prvi pogled ne dolazimo zbog toga što sada dodatno štiti svog pešaka Markuš, ali ubrzo će se ova mogućnost uzimanja na B2 reaktivirati, jer je beli postavio lovca u zaštitu pešaka kako bi mogao da oslobodi svog skakača da igra. Kraljica C8 i sada skakač E3. Dakle, opet se reaktivirala ta mogućnost uzimanja na B2 i čini se da je sada ovo još privlačnije za crnog, jer sada osvaja belog lovca i pešaka, a ne skakača i pešaka. Dakle, nije mogao doleti očigledno crni, on uzima na B2, lovac uzima na B2, top uzima na B2, sada stvari postavlja pitanje, ni beli više nema lovački par,
da li ima neku značajnu prednost, da li je izgledan napad na kraljevom krilu, odnosno da li može postići neki pešački prodor u centru. E5. Naravno, jedina šansa da se dođe do aktivnosti upravo ova, da se problematizuje igra u centru i da se isforsira prolazni pešak. Sada se crni nije dobro snašao, on je morao zaigrati oštro, očigledno direktno na belog kralja, a za to mu nedostaju figure, jer su figure daleko od belog rokadnog položaja i nije se najbolje snašao u ovoj situaciji. On uzima na E5, kraljica uzima na E5 i sada jako slab potez. Ovdje je bilo apsolutno neophodno kraljica D8 i napad na pešaka. Dakle, ovaj pešak mora da padne ili da bude razmenjen za crnog E pešaka. Dakle, apsolutno neophodan potez je bio kraljica D8. Ali crni vuče potez skakač G4, pokušava da dođe do kontranapada, dakle, napada pešaka na polju F2, preti razmenom figura, ali problem je u tome što ovaj skakač je jedna izolovana figura koja će lako biti razmenjena. I sada veoma mudra odluka Markuša koji daje na ovom mestu lovca za skakača, jer mu je skakač na polju E3 puno potrebniji u nastavku, što će se videti. Dakle, lovac uzima na G4 i sada je opet bilo moguće, top D8 kao međupotez, ali on odmah uzima HG4 i kraljica uzima na S7. Sada je već pozicija crnog veoma klimava, dao je kvalitet, a beli D pešak preti daljem napredovanju. Crnim i dalje, da kažemo, podcenjuje značaj ovog pešaka, uzima belog pešaka na polju C3, preti osvajanjem, odnosno povratkom kvaliteta uzimanjem na E1. Vidjet ćemo da se beli neće protiviti ovakvoj transakciji, zbog toga što sada je u stvari vrednost ovog pešaka nadilazi vrednost praktično bilo koje figure na ploči. D6, naravno odmah, skakač E6 i D7. Ova pozicija je naravno veoma sad već lako izgubljena za crnog. Bjeli je pravovremenim E4 i E5 problematizovao lošu strukturu crnih pešaka u centru. Isposlovao je ovog sjajnog prolaznog D pešaka, ovog klim pešaka koji nije bio napadnut potezom E7, E6 na vreme i sada je naravno crni u velikom problemu. Naravno, sad može i povratiti kvalitet, ali ništa ne dobije. Kraljica F8, praktično jedini potez. Beli ne mora razmenjivati kraljicu, odigrava mirno skakač D5, štiti svoju kraljicu i problematizuje položaj lovca. Naravno, lovac sada nema šta drugo da učini, uzima, vraća kvalitet uzimajući topa na E1, ali naravno, top uzima na E1, top D2, napad na skakača. I naravno posle poteza tope 6, već u ovom trenutku predaje partiju Mehmeti, jer je potpuno nedmoćan nad onim što će se dogoditi u nastavku. Dakle, on nema nikakvo dobro rešenje, on nema bolje poteza od uzimanja, naravno, kraljice na polju E7. Ukoliko uzme na E7, naravno, beli ima, kažemo, veoma lagodan izbor kako uzeti nazad. Top uzima na E7. Top uzima na D5, čini se najlogičniji posle poteza tope 8 šah. Jasno je da sledi promocija pešaka i crni mora dati topa za pešaka. Dakle, veoma interesantna partija. Treba pohvaliti albanskog igrača koji je igrao hrabro. Od samog, da kažemo, početka, od prvog poteza gde je izabrao veoma redak nastavak, odnosno redku varijantu. Posle je dao kvalitet, ali jednostavno nije imao čime da potkrepi ovu žrtvu. Podsećanja radi, tim Srbije, dakle, zabeležio pobedu od 3,5 prema pola. U narednom kolu, dakle, u drugom kolu, sastaju se timovi Srbije i Hrvatske, što je, da kažemo, interesantan derbi i biće interesantno pogledati partije iz ovog meča, dok u ženskoj konkurenciji tim Srbije će igrati protiv Švajcarske. Do skorog slušanja.